Bayern München. Bayern München. Recht, ne? Alle. Ili Mateosić je da je Real, jel tako? Zdravo, Peđa! I Mateosić je da je Real? Jeste Je li evo? Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. Nemoj da ispade loše. Ja kakav je to špekulje. Juventus. Evo, znam se. Da ne bude crvena zvezda u kuglici. Da. Da ljudi vidu da nema prevara. Barcelona. Barcelona. Prvi komentar, ukoliko dođe do ovakvog. I to bi bilo dobro, da bi u finali igrali Barcelona i Bayern. Jel' tako? Mislite da bi bilo najpravednije? Mislim, zbog interesovanja, da bi to možda bilo ne najpravednije, ne najpravednije. Svako dva četiri tima možda bude pravi. Ali nekako u ovom trenutku, obzirom da je trener bio Guardiola i jednih i drugih, da sličan način igre igraju, ne bi valjalo da budu dva kluba, recimo Španije, Barcelona i Real, to smo već gledali. Ipak bi bilo bolje da bude neko i suprotnih država. To lično ja mislim. Na koga biste tipovali vaš neki osjećaj, vaše neko mišljenje, ko je najbliži trofeju koju evo krasi vitrine u Crvenoj zvezdi Lige šampiona? Barcelona. Barcelona. Svojevremeno kada su žrebani parovi u kojima je učestvovala Crvena zvezda 90. godina, možete li da pretpostavite, a imali ste iskustva, kakve su reakcije bile ljudi kada dobiju Crvenu zvezdu? Znate kakve su reakcije, svi su se plašili zvezde, samo da ne izvuku zvezda, eto takve su reakcije. Ali to je istina. Jel da? To je stvarno istina. I pre žrebanja i posle kad smo izvukli, one ljude koje sam ja poznao iz sveta sporta koji su predstavljali klubove, kaže, jao, nemojte samo zvezda. A stvarno smo imali dobar tim i svi su nas respektovali. Tako da... Može li da se desi dan da opet od nekog četvrtfinala možda recimo očekujemo neki srpski klub u ovakvom bubnju na nekom žrebanju? Pa znate šta, kogod radi u futbalu, a pogotovo ako radi u Zvezdi ili radi u Partizanu, on mora da gaje takve ambicije. Sad, kad će se to desiti, da li se desiti, ja zaista ne znam, ali morate sa tim ambicijama da krenete, da stvarate tim, da stvarate atmosferu, da verujete u to što radite. Ali sad, verovatno da se tako razmišlja kupaj. Kakav je osjećaj, je li odgovornost žrebati parove, pa makar i na ovaj način u organizaciji Alo Novina? Pa dobro, ne znam šta bih mogao da vam kažem. U svakom slučaju ovo je lepa stvar. Lepa stvar, bez obzira koliko ko u datom trenutku ima odgovornost za sve to, da će da dobije jednog ili drugog protivnika, s te strane da, inače ovo treba shvatiti kao sport. Jesu emocije uvek velike i jake, jesu očekivanja velika, ali ova vrsta komentara je za navijače.